Odlukom o načinu snabdevanja toplotnom energijom gradskoj toplani je omogućeno da, kada fakturom početkom meseca sazna cenu gasa za prethodni mesec, tu cenu korisnicima i ukalkuliše za prethodni mesec. Mi smo danas samo usvojili jedan mehanizam da ukoliko dođe do povećanja cene energenata više od 5%, što je predviđeno zakonom energetici, toplana po automatizmu može da poveća cene do onog iznosa koliko energent učestvuje kao input u ceni. Znači, ako je došlo do povećanja cene energenta 5%, a on učestvuje sa 70% u ceni, onda toplana može 7 puta 5, znači oko 3% da poveća cenu po nekom automatizmu na osnovu zakona o energetici. Da je ovo isključivo jedan automatizam koji omogućuje zakon o energetici i govori samo o eventualnom povećanju cena energenata većem od 5%. Komentarišući usvojeni program rada Dečije ustanove Divljana za 2015. zamenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković najavljuje smenu direktora tog odmarališta. Kad kaže menadžmenta, ona nema menadžment, ima direktora po meni koji ne zaslužuje više to da bude, ja to moram da vam kažem i ja ću biti inicijator, ja sam već obavio s njim razgovor i najavim mu da on mora se povuče. Mislim da je on najveći krivac što je Divljana, jedna ustanova koja je neophodna i Nišu, ali ako hoćete i Srbiji, koja je jedinstvena, da li je moguće da naša deca ili naši đaci ili bilo ko treba da ide sad u Valjevu Petnicu, a mislim da imamo bolju Petnicu nego što ima Valjevo. Dakle, grad Niš neće dostavi Divljanu da ode eventualno, ne daj Bože, u stečaj ili da se proda. Mi smo u budžetu predvideli poziciju od nekih 15 miliona, pošto ne postoji druga forma da finansijski intervenišemo. U ovom trenutku Divljana ima 22 miliona dugova koji su dospeli za naplatu. Mi taj deo dugova ćemo verovatno sanirati. Zbog kredita od 800 miliona dinara koji će grad podići za infrastrukturne projekte, obim gradskog budžeta je povećan za 7,8% i iznosi 10,75 milijardi dinara. Usvojenim planom detaljne regulacije deponije Bubanj omogućena je revitalizacija dva ugrožena polja na kojima će otpad moći da se deponuje još 2 godine.